Ćao prijatelji, dobrodošli u novu epizodu Otvorenog Booster Packove. Puno ljudi me teraju da otvorim više od 3 komada, pa ja mislim da je 3 komada sasvim ono okej. Ako previše otvaramo, onda jel bih ipak teo da napravim 100 epizode, to su 300 booster packova. Ako gledaš ono u jednoj epizodi 3 komada puta 100, to su 300. Ja mislim da je to sasvim okej, neću da otvorim više. I ne treba da traju ove klipove toliko dugo, ono 2-3 minuta maksimalno, znači ono svaki dan 2-3 minuta. E, pazi ovo, Sonic All Stars Racing, imamo ovu igru. Booster pack košta 15 centi, nije li toliko skup. Ajde da vidimo šta ćemo lepo dobiti. Nadam se da ćemo dobiti foil, jer ove foil karte su malo skuplje nego one obične. Možda 20 do 50 centi, tako nešto. Opet dve iste, šteta pa šteta. Nazi Zombie Army 2. 15 centi booster pack, ajde da vidimo šta ćemo lepo dobiti. Ok, tri različite, ovaj mi se mnogo sviđa, ova karta. Ok, za kraj da nađemo još nešto što još nismo otvorili. Da vidimo. Što još nismo otvorili? Ja, što je ono tamo? Earthbound bio ili? Starbound u stvari. Hajde njega da otvorimo. 24 centi, what the heck? Neki booster packovi su dosta skupe, brate. Ok, let's go, hajde da vidimo što ćemo lepo dobiti. I... nema foil, ali tri različite, barem. Išta nego ništa. Ok, prijatelji, to je bilo to za današnju epizodu. Mi se vidimo opet sutra ujutru. Pišite nešto lijepo u komentarima, šerujte klip sa prijateljima, ostavite like. Vidimo se sutra, do tada ostanite lajkovati kanal. Vidimo se i čao.